Ispod moga pranca jutro zapleteno u dubinama kao lice stranca. Naboralo se more u daljinama kao tempera. Kiša nebo boji, takve je boje srce moje, otkad me ne voliš. Tempera, kiša nebo boji, takve je boje srce moje, otkad me ne voliš. Kada krenu zime i nakupe se alge na koritu i na moje ime, u zaboravu tvome duboku kao tempera, kiša nebo boji, takve je boje srce moje, otkad me ne voliš. Tempera, kiša nebo boji, takve je boje srce moje, otkad me ne voliš. Ispod moga pranca jutro zapleteno u dubinama kao lice stranca. Naboralo se more u daljinama kao tempera, kiša nebo boji, takve je boje srce moje, otkad me ne voliš. Tempera, kiša nebo boji, takve je boje srce moje, otkad me ne voliš. Da, evo gosti su u studiju i ovo je najavljena tema na početku emisije. Naime, Kruševačka kancelarija za mlade koja radi u okviru Odseka za društvene delatnosti gradske uprave aktivna je kao i uvek. Ovaj put je zapravo fokusirana na ekološke aktivnosti i projekat Zeleni pečat u koji su uključene zapravo 11 kancelarija za mlade u Srbiji. A gosti jutarnjeg programa su Vanja Rakić, asistent za rad sa mladima i praktikant Danijela Đorđević. Dobro jutro, dobrodošli.
Zanimljiv projekat, evo ja sam prvi put to videla na društvenoj mreži, Facebook. Zapravo, glasaju vas mnogi i što da ne kažemo na samom početku, vi vodite, dakle u konkurenciji 11 kancelarija, pa da krenemo od samog početka šta je zapravo zeleni pečat i zbog čega je bitan. Pa, Zeleni pečat je zapravo novi projekat koji se realizuje na teritoriji Republike Srbije, koji je prilično zanimljiv zato što, da kažemo, daje neku vrstu priznanja kancelarijama za mlade, organizacijama civilnog društva koje su istaknutije u oblasti ekologije, koje su do sada realizovale aktivnosti, ali ne samo kancelarijama za mlade, nego i pojedincima koji su do sada isto tako za svoj grad učinili neku vrstu projekta koji je vezan za ekologiju. Sad ono što je zanimljivo da smo mi bili domaćini početkom decembra okruglog stola u Kruševcu sa temom ekologije, to je omladinska politika u životnoj sredini, koji je okupio sve najznačajnije ekološke organizacije u Kruševcu kao i eko-koordinatore srednjih škola i tu su prisustvovali pomoćnice gradonačelnika za energetiku i održivi razvoj ekologiju Dragana Milićević i Nikola Petrović, pomoćnik gradonačelnika za omladinu i sport, tako smo imali prilike da razmenimo iskustva, da vidimo šta se u Kruševcu zapravo radilo na polju ekologije i kako su omladinske organizacije tome doprinele do sada. Imali ste i saradnju sa izviđačima, Danijela, akcija zanimljivog naziva Sakupi smeće kad drugi neće. Da, organizovano je sa Kancelarijom za mlade, znači saradnji sa Kancelarijom za mlade. To je projekat koji finansira Trak fondacija. Već smo imali 2 radionice i sve teče u najboljem planu. Inače, tokom prethodne godine zaista ste bili aktivni. Sarađivali ste i sa Trihausom i sa drugim ekološkim organizacijama. Eto, da pomenemo nešto od toga. Pa od samog osnivanja zapravo Kancelarije za mlade od 2009. godine, onako kako smo mi prebrojali za ovu prijavu, imali smo preko 12 onako većih ekoloških aktivnosti, od toga smo svake godine obeležavali Međunarodni dan životne sredine u saradnji sa organizacijama iz Kruševca. Što se tiče prvog projekta koji smo realizovali, to je bilo 2010. godine u okviru projekta Cakum Pakum, tada smo radili sa Britanskim savetom, tako da od Ministarstva omladine i sporta preko lokalnih organizacija do mnogih drugih na nivou Srbije imali smo prilike da realizujemo baš veliki broj ekoloških aktivnosti i nekako smo se sada povezali sa odredom izviđača Car Lazar za ovaj projekat Sakupi smeće kad drugi neće i zanimljivo nam je da smo pokrenuli stranicu pre nepun dana, da već 250 ljudi je se odazvalo da vidi ekološke zanimljivosti iz Kruševca, tako da projekat će se stvarno razvijati do aprila i bit će veoma zanimljiv, verujem, građanima, pogotovo mladima. To je i saradnja sa mladim uspešnim Kruševljaninom Zoranom Tomićem. U kom kontekstu? Baš tako. Zoran je sjajan momak koji je stvarno mnogo doprineo razvoju nauke u Kruševcu i on se takođe kandidovao u okviru ovog programa Zeleni aktivista za upravo tu nagradu Zeleni aktivista, gde je dao doprinos u okviru svog udruženja, astronomskog udruženja Eureka, time što su realizovali projekat mapiranja svetlosnog zagađenja u Kruševcu, što je tekako bitno da bi, da kažemo, sutradan se izgradila jedna observatorija gde bi mogli mladi naučnici da razvijaju svoje talente i da posmatraju zvezde, tako da što se tiče polja ekologije zanimljivo je jer kada pročitate sve prijave vidjet ćete da su oni zapravo jedino astronomsko udruženje koje se bavilo na neki način pitanjem ekologije i da je uradilo neke konkretne stvari. Koje je aktivno radilo i možemo slobodno reći profesionalno. Veoma profesionalno, da. Zoran je na doktorskim studijama, je li tako? Da, trenutno je Zoran na doktorskim studijama, ima velike planove baš po pitanju otvaranja observatorije u Kruševcu, to mu je onako baš plan i Kancelarija za mlade. Da, nije vezan za Beograd, Niš ili neki drugi grad, nego će to biti u Kruševcu, lepo, zaista. I šta je sada potrebno? Da svi mi pročitamo to na internetu i podsjetimo se šta je Kancelarija za mlade radila i jednostavno kažemo da nam se to sviđa. Pa, baš tako. Ja sam to uradila sinoć. To je sjajno, kao još 160 i nešto Kruševljana što nas je dovelo na prvo mesto. Svom srećom, glasanje traje do petka, 7. februara, do ponoći, dakle imamo još nekih dan i po. Evo, rekla sam na početku razgovora, vi vodite u odnosu na sve ostale gradove. Koliko prednost imate? Pa za sada je prednost u nekih tako 40 glasova, za nama je Kancelarija za mlade iz Šapca sa 119 glasova, a za njom je Kancelarija za mlade iz Šida sa nekih 100 glasova, tako da tu smo negde svi, ali mi malo odskačemo. Zaslužujete pobedu i nadam se da će biti,
Ali šta je nagrada, Danijela? Nagrada je 1000 evra koji će biti iskorišćeni za kancelarijsku opremu. Znači, za Šta konkretno vam je potrebno? Već ste isplanirali? Pa nismo baš razmišljali o tome, ali voljeli bismo da kupimo projektor i laptop za volontere kada dođu kod nas u kancelariju da mogu da se koriste tim laptopom. A nagradu bi dobio i Zoran Tomić, ili tako? To su Zeleni aktivista. Da, zeleni aktivista, mi se kandidujemo za zeleni pečat, tako da nismo konkurencija direktna jedni drugima. Ali ste povezani. Pa se zato i pomažemo na društvenim mrežama i promovišemo jedni i drugi. Kakva je inače atmosfera u Kancelariji za mlade? Šta osim ekologije radite i šta ćete raditi u narednom periodu? Pa trenutno smo u fazi planiranja, završili smo sa lokalnim akcionim planom za 2014. od 2014. do 2019. godine, što je jedan prilično važan strateški dokument, tako da njega uobličavamo trenutno. Pored toga, naravno, razmišljamo o prioritetnim oblastima za ovu godinu i aktivnostima koje ćemo realizovati i uskoro ćemo verovatno raspisati konkurs za novi da kažemo, kontingent volontera Kancelarije za mlade u okviru projekta Tim Kancelarije za mlade koji je prošle godine bio veoma uspešan, tako da ćemo i ove godine obnoviti to sa novom generacijom mladih uspešnih srednjoškolaca. Tako da. Otvoreni ste za saradnju i za nove ideje? Uvek. Dobro. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vreme za naš jutarnji program i želim vam da dobro prođete i da jednostavno u ponedeljak nam dođete sa rezultatima, dakle sa pobedom na ovom konkursu. Hvala mnogo. Da, nastavljamo jutarnji program i pogledat ćemo još jednu priču koju je pripremila naša ekipa. Naime, u Centru za stručno usavršavanje Kruševac počela je obuka za buduće korisnike informacionog sistema za energijski menadžment u javnim institucijama. Da pogledamo prilog. Program Ujedinjenih nacija za razvoj donirao je Srbiji kompleksnu web aplikaciju za praćenje potrošnje energije u javnim objektima, a Ministarstvo energetike, razvoja i zaštite životne sredine finansiralo je instalaciju softvera i formiranje nacionalne baze podataka. Kao pilot okruzi izabrani su Rasinski i Sremski, u kojima eksperti programa Ujedinjenih nacija za razvoj Maja Matejić i Slađana Jevremović sprovode obuku zaposlenih u lokalnim samoupravama, školama, zdravstvenim ustanovama i drugim objektima od javnog značaja. Cilj projekta je da se uspostavi sistem energetskog menadžmenta u javnim objektima. On je uostalom i obaveza po novom zakonu o efikasnom korišćenju energije.